Radio. Radio Plus. 90.3. Pressing. Pressing. Dragi slušalci, dobro jutro, 9:01. Mi smo ovih jutra najavljivali da nastavljamo serijal, našu emisiju Pressing. Juče je naš gost bio gospodin Zoran Nikolić, direktor javnog preduzeća Vodovod i kanalizacija. Nastavljamo dalje istim tempom i u istim oblastima, oblastima javnih preduzeća. Naš gost ovog jutra je gospodin Radovan Nikolić, direktor javnog preduzeća Toplana. Direktore, dobro jutro. Dobro jutro. I ono što želim i vama da kažem i da se pohvalim, i mi kao i Toplana rastemo i razvijamo se. Ovo je sad radio koji ima i sliku i ton, tako da svi oni koji žele da gledaju direktan video prenos ovog našeg razgovora mogu to da urade ako se popnu na portal Plus Online i mogu uživo da gledaju ovo kao da je direktan prenos, recimo, na televiziji. Pa evo, ako dozvolite, do sada uglavnom smo putem telefona, tako, da, bili u kontaktu, gde sam ja ili, recimo, ga neko od mojih saradnika smo praktično, nismo imali marketinški nastup, ne marketinški, nego, znači, odnosa med njima. Tako, informativno, pre svega. I ovo mi je drago da, evo, sada ste stekli uslove da imamo gostovanje, da imam ja gostovanje u vašem studiju i da vam zaželim puno uspeha i sreće u daljem radu. Hvala lepo. Dakle, sve ono što mi radimo nije marketing za Toplanu. To je informacija, jedna korelacija između vas i korisnika grejanja, što je za njih veoma važno. Prva informacija koja je za njih važna, koju ću ja proveriti ovog trenutka, a to je da su radijatori topli. Jesu ovog jutra, to je moje pitanje za zagrevanje, da tako kažem, su svuda u Pirotu radijatori topli, u ovom trenutku u zgradama koje vi snabdevate toplotnom energijom? Da, mogu da kažem da su radijatori topli i mi imamo obavezu po odluci o uslovima i načinu snabdevanja toplotnom energijom da do 15. aprila, znači, grejemo naše korisnike. To je 3000 korisnika blizu, 2500 su korisnici stambenog prostora i oko 500 korisnika poslovnog prostora, tako da ako to prevedemo u kvadraturu, to je 200.000 kvadratnih metara, što priznaćete ipak o tim detaljima nije tako ćemo malo kasnije. Čisto mi interesuje ova prva servisna informacija. Danas je sreda, 10. april, sve kotlarnice, da, funkcionišu, sve u stambenim zgradama, poslovnim prostorima, svuda ima grejanje. Tako, svuda je. I to je, znači, najbitnije ovo što ste rekli, da li ima grejanja, ima. Da, tako da to je osnovni vaš zadatak. Da, tako je. Obično u početku, kao zagrevanje za razgovor, ja pitam moje goste šta je bilo jutros, eventualno šta je ovih dana nešto što je vruće, aktuelno, čime se trenutno bavite. Ne znam da li ste došli pravo ovde ili ste se vratili do vašeg kabineta, ali juče, danas, šta je to što je aktuelno? Pa evo, ja sam jutros imao, znači, informaciju o stanju zalihe mazuta, s obzirom da svakog jutra vršimo merenje i mogu da kažem da su količine minimalne, znači negde oko 50 tona imamo trenutno na zalihi. Juče smo kupili jednu cisternu od 24 tona, danas treba da kupimo jednu manju od 14 tona koja bi išla u Senjak, tako da praktično jeste da su minimalne zalihe, ali računamo da imamo do ponedeljka još, znači, 5-6 dana sa današnjim, tako da apsolutno neće biti problema u smislu da nema energenta ili da ima problema u tom delu. Da, koliko, recimo, dnevno potroše Toplana? Pa koja je to količina, ovako, koja je dnevna potrebna količina? Vidite ovako, za sve u ovom periodu sada, to je takozvani prelazni period kada, ne, znači, nisu temperature niti minusne, niti blizu nule, znači potrošnje negde 12 do 13 tona, znači, na nivou svih pet kotlarnica, znači, na nivou grada. A kada je zimski pravi period, onda, znači, idemo 24,
To je, znači, da prevedem vašim slušalcima, to je jedna cisterna dnevno, koja košta 1.600.000 dinara. Puta broj dana? Puta broj dana, tako da, znači, nama treba negde oko 220 miliona dinara, ili u evrima da prevedem, to je negde oko 2 miliona evra nam treba za samo za energent. Godiš. Za grejnu sezonu. Za grejnu sezonu. Da, a to je razvučeno u plaćanju na celu godinu. Na 12 meseci. Da. Kao uvod, da tako kažem, u ovaj razgovor, obično koristim i pitanje da napravimo najprije jedan pogled na 2012. godinu. Šta vi smatrate da je tu bilo karakteristično? Bilo je dosta problema, ne samo u vašoj toplani, sve toplane Srbije su imale dosta problema, vi ste često putovali u Beograd, bili na brojnim sastancima, borba je bila velika, sve se promenilo kada je u pitanju snabdevanje, nema više onog socijalnog aspekta s obzirom na to da mora da se plati, pa onda da se koristi i tako dalje. Dakle, šta karakteriše 2012. godinu kada je toplana u pitanju? Pa evo, vidite ovako, 2012. godina bila jedna od najnapornijih godina za nas, ako gledamo s aspekta organizovanja u toj osnovnoj delatnosti grejanja. Znači, mi smo zaduženi da grejemo, a sve ovo drugo je u drugom planu. Izuzetno teška godina. Nama Vlada Republike Srbije je pozajmila 1690 tona je pozajmila mazut, 1690 tona. I mogu da kažem da to je, nije slučajno to. To je u parama koliko? Pa puta 63 dinara, to je znači... Boga mi. Da sad... Pozamašna suma, znači, tako da mogu da kažem. Vlada Republike Srbije ne bi slučajno donela odluku da se toplanama pomogne. Znači, svaki subjekt treba samostalno da posluje. Posebno sad u tržišnim uslovima kada smo. Tako je. Ali imajući u vidu da ne možemo da utičemo na energent, na cenu energenta, samo da podsjetim. Energetska kriza je najavljena još 2008. godine. I to je u početku zvučalo kao sve jedna parola. Nailazi energetska kriza i to je delovalo dobro. Nailazi pa dobro, to se odnositi na nekog tamo u Americi, na nekog tamo, a ne na nas. A to je u stvari šta to znači. Sve je više potražnje za energentima, sve više potražnje i u svetu i kod nas. I pristupilo se normalno time da cena energenta počinje drastično da skače. Da budemo ovako, da kažem, praktični. Kilogram mazuta je nekada koštao pre 7-8 godine košto 18 dinara je košto. Tako je. Da bi sukcesivno rasto, da bi došao na, evo sada, 53 dinara bez PDV-a. Oni imaju i veći trend u martu 2011. godine, ali sad je cena 63 dinara sa PDV-om, odnosno 53 bez PDV-a. Znači, ako se kilogram mazuta drastično, ako mu se cena drastično poveća, znači ulazne veličine, odnosno ti ulazni inputi su takvi, da nama do 65%, pa i do 70% samo otpada na mazut sa prevozom. Znači, mi logično bi trebali da preko kalkulacije kažemo, cena je takva i takva, stalno se povećavamo i mi moramo svoju cenu usluga da povećamo. Da. Međutim, sada upravo se nalazimo, toplana se nalazi u jednom sendviču, a reću iz nekoliko razloga se nalazi u sendviču. Znači, na jednoj strani imamo samo tržište to su naši korisnici. Znači, ja sam malo pre rekao blizu 3000 korisnika i tačno 200.000 kvadrata grejemo. Prema tome, mi jesmo, ovako kaže se, vi ste monopolisti u proizvodnji isporuci toplane energije. Jesmo monopolisti, ali monopolska cena je neodrživa. Ako bismo gledali da mi imamo monopolsku cenu prema našim korisnicima, to bi bilo neodrživo. Znači, tu bi se stvorili brojni tehnički problemi, onda finansijski i pravni problemi.
jer jednostavno sistem je urađen da on... Mora znači, i politički problemi bi se stvorili. I politički problemi. Sigurno i politički problemi. Jeste, i politički problemi. Jer vidite ovako... Raskoloženje u narodu i tako da... Jedna urbana sredina, evo kao što je naš Pirot, sada mogu da kažem da je već urbana sredina, nakon evo ovih zadnjih 10 godina, već smo urbana sredina i imamo intenciju da daje ovo što se sve gradi, da to bude. Jedna urbana sredina ne može sada da u centru grada, gde su smešteni znači soliteri, zgrade, poslovni prostor, da bude prepuštena da se greje, ne znam na šta bi se grela, na struju, na čvrsto gorivo. Znači, to jedna urbana sredina ne može. Znači, mi ne možemo nazad da se vraćamo. I to ne želimo da dozvolimo da se vratimo nazad, pa da se kaže koristite ko zna ko šta može i tako dalje. Da u jednom soliteru, ne znam, se unose drva ili koristi struja. Znači, upravo cenom moramo da znamo dokle možemo da idemo prema našim korisnicima. Drugo, naplata potraživanja je znači oko 600 korisnika neredovno ili uopšte ne uplaćuje ovaj obavezu za grejanje. Platežna mogućnost znači, građana... Ako bismo povećali još cenu, znači nelogično je da neko ne kaže direktor toplane štiti, ne žele da poveća cenu. Ja govorim o razlozima šta bi se desilo. Znači mi ćemo korigovati normalno za neke minimalne, u nekom minimalnom procentu, ali mi ne možemo da nadoknadimo onu dubiozu koja je nastala u zadnjih 7-8 godina. Tako da jednostavno toplane su upravo usled dispariteta cena došle u ovu situaciju u kojoj se nalaze. E sada, ja sam to istakao sada i kada je ministarka energetike bila, gospođa Zorana Mihajlović, upravo ja sam samo postavio sam strateško pitanje ima li izgleda da gas prođe znači kroz Pirot kako bismo mi imali mogućnost alternative. Mi sada u Pirotu nemamo alternativu, znači imamo samo mazut koji avansno treba da kupimo, plus treba dodati troškove prevoza mazuta od Pančeva do Pirota i normalno sve ostale troškove i onda ispada da mi sa cijenom mazuta koja je jednostavno apsolutno je previsoka ne možemo da se nosimo u koštac. Vi ste imali deplasiranu cijenu i svakog mjeseca ste gubili da tako kažem na substanci jer cijena mazuta je bila jedna, a ono što ste naplaćivali, ako ste naplaćivali drugo i to je bio raskorak. To je jedna stvar i druga stvar. Toplana sama ne može donese odluku o povećanju cena, ne, već to... ide na odbornike, da na sednicu skupštine opštine, da se to proseje dalje, svaka lokalna samouprava vodi politiku, svesna je mogućnosti, odnosno nemogućnosti svojih građana, ne ponaša se megalomanski u smislu, ma ide udri cenu, neka toplana posluje pozitivno, već se brine o tome da li građani mogu da plate, tako da vi, to je taj politički, što sam malo prekao, odnosno sociološki ili socijalni pristup, da se ipak napravi cena da mogu ljudi da plate, a sa druge strane da se ne ubije toplana. U toj nekoj igri vi ste prošlu godinu proveli, ja bih rekao, veoma često putujući na relaciji Pirot-Beograd, tražeći neka rešenja. Mi smo uključivali često, tako da je ova tema našim slušalcima poznata, ali znate kako? Svako u svom stanu želi da mu bude toplo. A manje razmišlja o tome da li Radovan Nikolić danas na upravnom odboru ili nije, da li je cena od toliko i toliko ekonomska cena ili nije, tako da to su neke stvari koje ja apsolutno nisam vaš advokat, ali želim da informišem na način na koji je potpuno jasno, a to je da ste u prošloj godini imali tu muku. Jedno je bila cena po kojoj ste naplaćivali Jugopetrole, sada ovi Rusi su došli, njih baš briga za to da li Srbi imaju para da plati ili nemaju, da li tu plan ima para da plati ili nema, a ovo što ste se zaduživali kod države, to mora se vratiti. Da, to je sigurno jedan veliki problem, ali vidite ovako, moram da kažem genezu nastanka te dubioze. Znači, mi smo počeli od 2006. godine, smo imali memorandum Ministarstva financija, tadašnjeg Ministarstva financija, i onda je sa ciljem da bi se suzbila inflacija,
inflacija da bi se suzbila, znamo iz kojih razloga. Jasno. Onda je došlo do administrativnog ograničenja. Znači, iz centrale se, odnosno tim memorandum se kaže da toplane ne mogu da povećaju cene svojih usluga da. Iznad tog i tog procenta. A ti procenti su bili jednocifreni. Jednocifreni su bili, znači, bilo je najpre 9,3% za 2006. godinu, pa je posle za narednu bilo 7,5%, pa 6%, pa 7,5% i tako dalje. I onda, a na drugoj strani, i zarade su bile država zamrznute. Država se udvarala građanima upravo bez tako. Mnogo razmišljanja. A na drugoj strani, država nije držala kontrolu cijena mazuta. Mazuta. Za razliku od gasa. Da. Državi sada drži kontrolu cijenu gasa. I sada drži. Da. Znači, samo na odluci vlade se može povećati cijena. A pustila mazut. A mazut ide po takozvanoj tržišnoj cijeni, odnosno sa dolaskom, normalno sada, sa dolaskom Rusa, praktično to je sada tržišno monopolski položaj i oni sami određuju cijenu po svom cjenovniku. Tako da je upravo na jednoj strani je bilo zamrznuće, a na drugoj strani potpuna liberalizacija, kako da kažem, i upravo toplana se našla u jednom sendviču da jednostavno dođe u situaciju da traži pozajmicu od iste te države da bi mogli da imamo grejanje u kontinuitetu. I to je, moramo reći, zadnjih tri grejnih sezona se to dešava. To je ronilo toplanu. Da smanj, udaralo substancu i vi ste došli, dug se povećavao. Ovo su razlozi. Sad ću vas pitati konkretno, kad se završavali 2012. godinu, koliki je taj džak tereta bio kada je u pitanju država, šta ste njima dugovali? Zna se da se Jugopetrolom plati pa klati. Ušli ste u 2013. sa ovom obavezom. Kako je sad trenutna situacija prema državi? Rekli ste 1690 tona. Mi imamo znači to i kako se obavezali 3,5 hiljade iz ranih perioda koji treba da vratimo. Doduše nije u istom terminu, ali ukupan dug je toliki. To je ukupan dug prema državi iz prošle granice je 4,5 hiljade tona. Da. U ovom momentu. 4,5 hiljade tona. Toliko dugujemo. Preko toga smo mi sve kupovali, znači, avansnim uplatama od NIS Petrola. A kako vam kalkulišu po ovoj ceni 63 ili nekoj... E, sad vidite, tu sad nastaje novi problem. Vidite ovako. Teško. Morate da shvatite položaj toplane, odnosno toplana. Ugasimo jedan problem kao u knjigovodstvu. Ovde nešto ako ne proknjižite dobro, na drugoj strani pojavi se. I to na to sada deluje. O čemu se zapravo radi? Mi sada kada smo pozajmljivali mazut, znači uključujući za ovu grejnu sezonu, pozajmimo ga po trenutno važećoj ceni. I po toj ceni se i utroši i takav trošak se uradi u bilansu. Međutim, to nije naš mazut. To je pozemljeni mazut. Da. Znači, vlasnik je Republičke rezerve, odnosno država. Država. Taj mazut mi sada u ovoj godini jednu tranšu treba da vratimo. A kako ćemo to vratiti? Vratit ćemo kupovinom od NIS Petrola, avansnom uplatom, po trenutnoj važećoj ceni. E sada, cena koja sada bude, ako je 63 dinara sa PDV-om, a u prošloj godini je bila 53, znači 10 dinara po kilogramu zute razliku ceni. Toliko gubite po svakom dodatno, kilogramu. Dodatno opterećuje poslovanje u ovoj godini. I zato smo mi iskazali tih 20 miliona. Ja govorim jasnim jezikom. Da vas razumijem. Zato smo da. Mi 20 miliona imali trošak razliku ceni na vraćeni mazut. Praktično, vraćeni vi ćete mazut. Plaćati mazut skuplje da bi ga vraćali kada ste ga uzimali bio jeftinije. E, i sada u tom kontekstu to je samo pozajmica. Da. Pozajmica koja trenutno rešava problem što je pred grejnu sezonu. Dobar potez. Da. Pred grejnu sezonu. Ali sada kada se generalno gleda, to je pozajmica koja treba da se vrati po sadašnjim cenama i drugo, imamo situaciju što smo uzimali, tu idu i kamate. Znači, radi se o robnom kreditu, pazite, o robnom. A država i kamatu zaračuna? Normalno. E sad da vas pitam, 4,5 sad, to je ambijent, aha, u stvari za
Pa dobro, kupovinu i vraćanje tog mazuta. Vi imate upravni odbor toplane, pregovarate sa njima. Ima li nekakvog, hoće li biti reprograma duga? Ili će... Biće reprograma upravo zato što, samo da kažem, ovo sada što govorimo o toplani Pirot, to je preslikana slika za sve toplane. I čak mogu da kažem... Ima i gorih situacija. Ima i gorih, ali vidite ovako... Za utehu ili ne? Upravo ovako. Ovo je otvoren razgovor. Otvoren studio je otvoren razgovor. Znači, moram da kažem da počevši druge toplane, kao što su Niš, Kraljevo, Beograd, Novi Sad, oni oko 90% koriste energent gas. Gas, da. A svega 10% mazut. Zamislite kako je nama kad mi 100% koristimo. Njihovo učešće je mnogo manje i duge manje. Ali da... ne kažem da oni sada, da njima cvetaju ruže tamo. I oni imaju ogromnih problema, a zamislite da su 100% oni na mazut. Gde bi uopšte ta situacija bi se prenela, a mi kažem, ovde sada imamo situaciju kakva je takva je, i ja sada ne maštam o tome kad bi bilo šta bi bilo. Ja govorim, mazut je 100%, mi moramo da obezbedimo grejanje našim korisnicima. I moram da kažem da ipak uspevamo da to uradimo. E sada, znači, ovde se ne radi o tome da li, neko je tu rekao u ovim komisijama kada smo imali predsednice Skupštine opštine na zadnjoj po komisijama, treba vodite računa da se štednja goriva vrši, treba da se struja štedi, ostali troškovi i tako dalje. To je lako reći. To je lako reći, to je apsolutno po meni jedno udvaranje samo korisnicima. Znači mi otvoreno moramo da kažemo koji su problemi, a ne da mi govorimo o nekim lagodnom poslovanju i tako dalje, da bit će sve u redu i tako dalje. Apsolutno istine ovo što sam rekao. Direktore, ja nisam neki matematičar, pomnožio sam 4.500 tona sa 63. Je to 28.350.000? Je to ta neka generalna... To je 280 miliona. 280 miliona. Ja nemam pojma s matematikom. Da. 283 miliona, tako je. Vi imate obavezu. Tako je. Tolika obaveza. I sad me interesuje taktika. To je u stvari na neki način neka politika gde i opština treba da se uključi. Oni su vam dali, koliko se sećam, 50 miliona bili za... Što se tiče lokalne samouprave, mogu da kažem... Kako ćete ovaj balast, da, ovaj teret, ovaj džak, ovo nije vidite džak, ovako, ovaj balast? To je sada problem koji prevazilazi gradsku toplanu i lokalnu samoupravu. I lokalne samouprave. Jeste. Prevazilazi. Da, ali hoće li biti reprogram? Vidite ovako. Kako vam oni obavezu daju? Šta kaže država kad dođete tamo? Mi ćemo 1200 tona, toliko možemo vratiti. 1200 tona. A ova tranša koja je iz prošle godine, ona će se reprogramirati. To je upravo rečeno pri ministarstvu kada smo imali sastanak, zato što jednostavno situacije... Da razvuku na nekoliko godina. Upravo tako. Jer drugog rešenja u ovom momentu nema. Dobro, ajde ovako procenili, 200 tona ćete vratiti do kraja godina. Da. I oni će da vam odrede za do kraja godine još malo od ove količine ili će da vas puste za ovu godinu to samo to? To ćemo videti, ja sad ne mogu da se izjašnjavam po kojim uslovima, ali upravo kažem da jednostavno neko mora da na svojim leđima ovaj teret prihvati. Da, toplana je prihvatila da, znači, imamo cene koje imamo, cene prema našim trenutna korisnicima. Trenutna cena kakva beše? 83 dinara bez PDV-a i mogu da kažem da ta cena apsolutno nije ekonomska. Nije ekonomska. Pogotovo ako koristimo mazut kao energent, znači ta cena za mazut je neodrživa. Međutim, šta ćemo sada mi dalje? Ukoliko bismo mi povećali na 100 dinara, ili više od 100 dinara. To vam neće dati. Mi ćemo na papiru imati prihode. Na papiru, znači mi gledamo upravo da praktično radimo i živimo i da delujemo. Praktično, a ne na papiru. Da. Jer na papiru kad se deluje, onda to i propada. E sad, postoji tu još jedan deo, izvinite što sam sprekinuo. To je ovo što vi dugujete. Ali mi vama mnogo dugujemo. Koliko korisnici duguje? Vidite ovako, mi imamo samo od korisnika 87 miliona naši korisnici duguju nama. U kontinuitetu od vajkada pa do danas.
Sada ovako, 25 miliona su korisnici stambenog prostora. Da. A ovih 60 miliona su korisnici poslovnog prostora. I sada se uvijek postavlja pitanje, pa ko su ti ljudi, šta je, koje su to firme i tako dalje. Vidite ovako. Od kojih je teže naplatiti? Mogu da kažem da je teže naplatiti kod pravnih lica. Tako je. I evo o čemu se radi. Mi imamo brojne lokale koji su u centru grada. Situacija kakva je, takva je, znači rade određeno zatvaraju, firme, prazne se i tako dalje. Da. Menjuju se vlasnici, menjuju se zakupci i onda apsolutno dok mi sve to praktično pohvatamo konce u smislu ugovor mora se donese u to planu da bismo mi vidjeli ko je novi vlasnik. Imamo problema sa vlasnicima koji jednostavno kaže zakupac je taj koji je prihvatio, ja sad ne mogu da ga jurim, vi ga jurite. Apsolutno već to su neki problemi koji samo nam odvlače dodatnu energiju i vreme. Drugo, imamo firme koje su u restrukturiranju, kao što je recimo ga Simpo iz Vranja, onda naš Prvi Maj, onda imamo firme koje su na nivou Republike, kao što su recimo Sud jedan osnovni i tako dalje, duguju, pa onda duguje, ne znam, sve institucije koje su na nivou Republike, oni kad dobiju novac, pošto se kasni, onda nam prebaci. Međutim, nekad se desi da kad dele za struju, za vodu, za grenje, država, jednostavno da. I tu se polako iz mjeseca u mjesec to loži. Pravi se začarani krug. Država začarani ovdje krug. Traži da platite, a ovamo državne firme, tako, državne tako. Institucije ne plaćaju. Jednostavno, gotovine znamo da, sve manje ima. Vi ste iskazali... A princip je sada da, evo, kod NIS Petrola je gotovinski princip. Oni su rekli, njihova poslovna politika... Ma njih baš briga za vas, ovako, traže pare samo. Njihova poslovna politika je, da. Onaj ko ima para, on će kupovati mazut, ko nema, njih to ne interesuje. Znači, oni rade na čisto profitnoj osnovi. Tako je. I ne gledaju apsolutno ni toplane, ni korisnike, ni državu ne gledaju. Šta od ovih cifri možemo da svedemo da bude na neki način parametar sa kakvom ste dubiozom završili godinu? 2012. godina, znači to je bilo i pred odbornike Skupštine opštine, gubitak je 34 miliona dinara. Da. Evo kako je, moram da kažem, kako je taj gubitak zapravo nastao. Dobro, 34 nastalo. Miliona, a ima obavezu prema državi 283 miliona. 20 miliona je, samo dozvolite, 20 objasnite miliona to. Na toj razlici u cijeni, ono što smo kupili i vratili, to je na razlici u cijeni 20 miliona, cijena, a 13 miliona je razlika ili dubioza između poslovnih prihoda i poslovnih rashoda. Poslovni prihodi su ono što fakturišemo korisnicima za grijanje, znači fakture. Tako je. A poslovni rashodi su mazut, električna energija, prevoz, da. Amortizacije. Sve ono što ulazi u cijenu. Što ulazi, što znači mi u startu ne možemo kad da... Kad kalkulišete s minusom. Tako je. I sada jednostavno to je kalkulacija i to su činjenice. Znači mi možemo da sada želimo nešto. Želimo da imamo stabilno tržište, da naši korisnici mogu sve da plate, ali nažalost, kažem, nije tako. Vi ste ekonomista, tako? Da. E sad me interesuje, svaka ozbiljna kuća ima neki plan kako će se razdruži. Kako planirate, sigurno imate konsultacije i u opštini, imate kolegijume i tako dalje. Kako planirate da ovo razdužite? 200? Pa evo ovako, znači prvo mi ćemo morati da jednostavno, kažem, mi su jedno sendviču nalazimo između korisnika i dobavljača za energente. Znači mi ćemo morati da tokom ove godine povećamo cenu za određeni procenat. Da, ali to neće vidjeti. Biti... Ali pazite, to je kap u moru. Koliko vam dozvole, 10%? To je kap u moru. Kap u moru da bismo mi mogli da rešimo. Sad je 83, koliko recimo, kako se razmišlja, pa, da ne prejudiciramo, ali sigurno vam neće dati za 10-15 dinara. Do 10, da, to je 10%. Za 10% relativno, to je znači... Jer s druge strane, lokalna samouprava mora da razmišlja. Dodatnih, jer mora da se razmišlja upravo o tom standardu građana i o tome da ima jedan opasan problem. Ova naplata o kojoj smo razgovarali može samo još da se poveća. Znači, po ovoj ceni kad ne mogu da plate, šta li će biti s ovom?
E sad ima jedna stvar, ja bih da, evo već pola sata smo, gledam ja sad kao i vi. Sad planiram da sviramo time out jedan. Vidite ovako, ja bih prešao na to da se, da vidimo sa kakvom mi opremom raspolažemo. O opremi, o svemu tome ćemo tek razgovarati. O onome što prethodi grenju. Tako je. Dakle, ja sam samo želio da u prvom delu razgovora kažemo ljudima u kakvoj ste finansijskoj situaciji i kakve muke imate. Na koji način nabavljate mazut, koliko ga plaćate, koja je razlika, koliko dugujete, na koji način se sve to nabavlja. Tako da je, ja se nadam da je Piroćancima sada mnogo jasnije u kakvoj ste muci i da bi trebalo se približiti jedni drugima i da se razumete. Da se razumete kad recimo oko 11-12 kad je napolju 20 stepeni, oni traže da im bude toplo 40 u stanu, pa kukaju, imaju malu decu, a sa druge pak strane da se razumete i onda kad treba to da se plati. Pola deset je. Jeste zadovoljni ovim što ste objasnili ili imate još nešto ovde što se para tiče? Ja mislim da je dovoljno jasno. Ovo je sve, dovoljno, sve smo rekli što apsolutno, je. Ipak je ovo emisija koju slušaju i gledaju preko portala, ili tako, da? Vaši gledaoci, odnosno naši vaši korisnici. Tako da, apsolutno, ovo je dobro. Je to dovoljno, nije to sad. Idemo mi sad malo na instrumental, potom ćemo čuti male oglase, pa se vraćamo i onda ćemo razgovarati upravo ovome. O opremi, o KFE-u, o energani, o svem onome što ste u prošle godine uradili da imate što više, da tako kažem, tehničkih mogućnosti za rad i o vašim daljim planovima, o kalorimetrima. 320421 i 320422 su naši telefoni na koje nas možete zvati. Gospodin Nikolić je ovde, on je spreman da odgovori na sva vaša pitanja. Slušao malo muzike ovog instrumentala, danas je dan žalosti, tako da smo prilagodili muziku ovom danu. Mali oglas i ponastavljamo. Pressing! Pressing! 21 minut, dragi slušalci i dragi gledalci, do 10 časova. U ovoj pauzi smo, gospodin Nikolić i ja, malo prošetali našim portalom i videli sve ono što je interesantno, a tiče se toplane. Videli smo ovaj film o energani i to će nam biti sad dobar šlagvord za razgovor. Osim što se bori da obezbedi grejanje, toplana ide napred što se tiče tehnologije. Imate jednu od najmodernijih energana koja je krajem 2011. godine urađena, ali je korišćena u 2012. godini. Radili ste brojne toplovode. Vi nastavite da osavremenite tehnologiju rada, čekajući, da tako kažem, gasovod, kada ćete moći da se prekombinujete i da koristite gas kao energetsko gorivo. Najpre o tome malo da mi kažete. Dakle, 2012. godina je, pored ostalog, bila i godina investicije, godina muke na jednoj strani, ali i godina, ajde da upotrebim jednu jaku reč, ponosa s obzirom na to šta ste sve uradili. Mogu da kažem da krajnji efekat, kad ste rekli malo pre, da li su topli radijatori, da. Jesu topli. A kako se stiže do toga? Kako se stiže do toga? Da. Znači, ako imate star automobil, da malo karikiram ili uporedim, star automobil, krenut ćete put Beograda i možda i stignete. On će da stane kod Bele Palanke. Možda i stignete, a možda i kod Bele Palanke stane, što ste sad rekli. Da. Znači, apsolutno, sada malo da se vratimo na našu opremu. Oprema u nekom veku trajanja je 30 do 40 godina, gde može da se maksimalno koristi. I oprema koju toplana, sa kojom toplana raspolaže, koja je raspolagala, da kažem, već to mogu da kažem, u jednom periodu ono što je raspolagala je bila na izdisaju. Evo ovako, vidite. Sve u svoje vreme. Sve u svoje vreme i normalno ne treba sada reći zašto je bilo, kako je bilo i tako dalje. Jednostavno, gledati napred i vidite ovako, nekada su, kako su se gradila naselja ovde u Pirotu, tako su ta naselja morala da imaju centralno grejanje i onda su se radile kotlarnice da bi ta naselja mogla da budu opslužena. Pa su posejane brojne kotlarnice. I tako da smo zatekli, znači, ukupno 5 kotlarnica. Tako da, ako gledamo
amortizacioni vek njihove odavno istekao, znači one su maltene za staro gvožđe. I kotlarnice i toplovodi. I to je jedan prirodni, da kažem, tok događaja, jer i sam čelik normalno ima usled amortizacije 30 do 40 godina i onda počinje i on jednostavno da korodira, da se tanji i jednostavno da postane krh i onda nemate sigurnost u grejanju. I tu su kubici. Da. I potencijalna opasnost za havarije, koje se po pravilu dese uvijek tokom grejne sezone. A to su posle troškove. Da. I drugo, korisnici ostaju bez grejanja. Tako je. Da ne pomenem, u pojedinim gradovima ne jedan dan, nego po 7 dana, po 10 dana nisu imali grejanje zbog tih havarija. A minus 20. Minus 20, minus 10. Da. A u stvari, mi mogu da kažem, u ovoj grejnoj sezoni, u prošloj, mi praktično takvih havarija nismo imali iz razloga što smo zapravo zamenili te stare dotrajale toplovode u najvećoj meri. Evo ovako. Znači, da krenemo od izvora toplote, od kotlarnica. 5 kotlarnica smeštene u podrumima zgrada, u neadekvatnim uslovima, smetaju i stanarima, smetaju i centru grada, znači i u smislu ekologije. Izbacuju, da. I sada upravo to smo mi, znači, snimili još pre 7-8 godina u toplani. Normalno tu je i lokalna samouprava jednostavno prepoznala isti problem, znači nije bilo nesuglasice i onda smo krenuli da zanovimo opremu. I mogu da kažem da smo od tih stvari odradili. Učešćem u programu KFE 3 odradili smo, znači zamenili smo u naselju ATP 1000 metara postojeće cevi, tako da sada to su znači nove cevi i korisnici u naselju ATP imaju sigurno i bezbedno grejanje. Mirni su. Da. Drugi veliki zahvat je bio toplo od energane Senjek, nove energane Senjek, do centra grada. 1300 metara je potpuno novi toplovod. To je, da podsjetim, od vrtića u Ćirila i Metodije. A 700 metara je izvršena zamena već postojećeg toplovoda, koji je apsolutno bio na izdisaju. Ako se samo sećate, i vi ste se još onda preko tu vaše... Tu smo bili. Bilo je havarija na tom toplovodu i onda celi centar je ostao kod poleta, pa onda kod spomenika Vuku Karadžiću, kod škole Vuka Karadžića. Tako je, to je bilo. I jednostavno naši korisnici su u toku grejne sezone po nekoliko dana imali zastoja da bi smo mi zamenili parče cevi i da se bi se to... Da se nađe gde da se promeni. Sada, zamenite parče cevi, ali normalno toplovod kao toplovod se javlja na drugom mestu, starost toplovoda je takva. To je, znači, ukupno 2 km novog toplovoda smo radili. To je 3 km toplovoda puta 2, da kažemo, pošto ide je napojna i povratna cev, znači to je dužni metar 6 km, da. Samo na tom potezu. Da. Što, normalno sa gabaritima koji su pozamašni, znači prečnik cevi je Fi 400, Fi 300, Fi 250, to su ogromne dimenzije. Samo da vas prekinem, vi ste radili sa većim gabaritom, jer ste pretpostavili da propusna moć treba bude veća, da je moguće da se priključi još. Da. Jer tako? Za postojeće korisnike i za one nove. To. Kao što recimo, kao što recimo, evo sad ću vam reći, čim je prošao toplo od novi kroz Ćirila i Metodije, odmah su se uradile dve zgrade Bridge Town, da. Onda zgrada Maget u Knjaza Miloša, evo u Senjeku sad imamo dve zgrade i zato tako što dalje. Su profili veći. Upravo profili tako, veći tako. I drugo, gde prođe toplo, odmah se znači stvaraju uslovi za novogradnjom, što se evo u praksi to i vidi. E sada, upravo, šta bi bio zaključak. Dobro. Znači, mi smo, htjeli, ne htjeli, morali da se snađemo, da investiramo u novu opremu, jer to je nama oprema osnovno sredstvo za rad. I time sada stvorili jednu sigurnost u proizvodnji toplotne energije i usporuci. I sada... Rekli ste KFE 3, samo sad tu da dodamo, pod kojim uslovima
se ušlo u taj projekat. Vidite ovako. 6 km ste napravili toplovoda, tu je ušla i energana, je li tako? Ili je tu to, je energana Senjak, da. Tako je, koja kao toplotni izvor. Da, kažu stručnjaci da je među najmodernijima. E, taj KFE3. To je u okviru tog programa, znači jest, zamena ovih toplovoda. Kako beše, podsjetite me samo koliko beše to para i na koji način ste ušli u to, šta je, to je meki kredit, pod kojim uslovima, jer vi osim ovog tereta koji imate, o kojem smo govorili u prvom delu emisije, imate obavezu i vraćanja nekih ovoga, jer tako? Upravo dobro pitanje ste postavili. Evo ovako. Pokušam da vas u kontinuitetu pratim i kroz ovaj finanski deo, ali i kroz tehnički deo. Dakle, KFE3, koliko vas košta? Šta imamo tu što je donirano, a šta plaćamo? Pa mogu da kažem, mi smo... Podsjetite me na cifru koliko košta. Uzeli smo 2.600.000 evra, znači to je po potpisanom ugovoru sa Ministarstvom energetike i finansija. Srećem se, to je bilo lokalne samouprave i toplane. Tako je. 2.600.000 evra, ali to je bilo nedovoljno da zatvorimo finansijsku konstrukciju, tako da je toplana iz sopstvenih sredstava i lokalna samouprava, znači iz budžeta, isfinansirala određene projekte da bismo dobili zaokruženu silinu. Ali ste dobili energanu za večita vremena. Tako je. Smo energanu, onda skladište mazuta od 500 tona. Novo, savremeni cevovod koji će traje još... I trafostanicu, normalno kao jedan kompleks, s tim što je to jedan kompleks koji jednostavno stvara energana, u stvari fabrika. Dobro. Fabrika za proizvodnju toplotne energije. Ajmo matematiku, rekao ste, to zadovoljstvo je koštalo 2 miliona... Kredit je 2.600.000 evra. Plus kredit, investicija. Do 3,5 miliona. Do 3,5 miliona. Toplana i opština. Tako je. Dobro, ovih 2.800.000, je sve to kredit, meki kredit, kako se zove, imali kredit tu nešto donacije? Kredit je 2 miliona evra, a donacije 600.000 evra. Ja se sjećam te 600.000 evra je donacija. Kako sad servisirate ova 2 miliona? Kako? Evo kako. Znači, u budžetu u opštini imamo, znači, predviđenu, da kažemo, subvenciju, kojom se uplaćuje izmirenje obaveza po tom kreditu. Da. Tako da svakog juna i decembra imamo plaćanje prema trezoru. Jel tu private redovno? Tu je izmirenje uredno, znači apsolutno nema dugovanja. Dokle smo stigli tu, ta 2 miliona? Apsolutno, vidite ovako, mi smo... Na koliko godina beše to? Na 10 godina, Dobre. Da. Mi smo Dobre. Sa dve godine tranše koje su dospele za dve godine normalno preko sredstava iz lokalne samouprave koje smo dobili, preusmerili trezoru, tako da tu ne postoji dugovanje. E, sad, samo još ovo da im kažemo Piroćancima. Izgradnjom energana, vi polako zatvarate kotornicu po kotornicu. Šta je do sada zatvoreno, dakle više ne izlazi dim, soliter se stalno bunio. Šta je, s obzirom da je energana kapaciteta, da polako možete da tako sam upravo, da gasite jednu za drugom kotornicu? Pa vidite ovako, upravo samo... Taj podatak dajte da i to zaokružimo. Mi smo ugasili kotarnicu Češalj. Tako je. I sada normalno to je vidno i primjetno, znači nema tog zagađenja tokom grejnog perioda. E sada upravo ušli smo i u fazu KFE4. Još nećemo, samo još ovo. Dakle, energana za sada napaja. Samo korisnika koji su bili pod kotarnicom Češalj. A ovo vamo sud, ona sada, bojica, znači, radi to sa minimalnim kapacitetom, jer vidite ovako. Jeste, to je jedan ogroman auto od 3000 kubika. Upravo tako. Od tri kotla, samo s jednim sada radimo. Ova dva čekaju ostale kotlarnice kad se budu priključile. Šta je u planu da zatvorite što pre da bi išlo preko energane? Sad razmišljam geografski, to je ovde blizu. Vi imate, gde imate? Bujica, sud, gde Bujicu, ima? Znači, učešćemo u KFE4. Znači, u planu je da to ne, to hoću. Idemo na KFE4. Dakle, kakav je plan? Jesmo zaokružili KFE3, sve rekli KFE3 smo 6 km. Je upravo, mogu da kažem, mi smo imali problema, samo da kažem. Moram da kažem i ono što možda se ne zna.
Mi smo imali sve kao što problema kada je bilo u KFU 3. Ušli su Niš, Kragujevac, Zrenjanin, Sombor, Pirot. Znači mi, ja i predsjednik opštine, smo poslali pismo namerama da želimo da učestvujemo u programu KFE 3 i našim tim pismom o namerama smo rekli da izgradimo novi toplotni izvor energanu Senjak sa pratećom opremom. Dobro. Jednostavno, mi smo tada bili i suviše, da kažem, i u finansijskom, i u tehničkom, i u kadrovskom delu veoma, što bi se reklo, tanki. Uličnim jezikom tanki, da, odnosno vas, nismo imali resurse. Da. I bilo je jednostavno pitanje da li uopšte je to plana Pirot da uđe u program, da se dozvoli ili ne. Međutim, sa jednom upornošću da dokažemo šta hoćemo, potrebno nam je, drugo, imamo političku stabilnost, pazite, imamo političku stabilnost, što je veoma bitno, što je jako bitno. I drugo, pod vidom ravnomernijeg regionalnog razvoja. Regionalnog, znači, i oni koji žive u Pirotu i koji misle da žive u Pirotu moraju da imaju, ako ne iste, ali slične uslove kao što imaju u većim gradovima. Nišu, Beogradu, Novom Sadu, Kragujevcu. Tako da smo mi upravo sa takvim argumentima i uspeli da dobijemo, da kažem, dobijemo vizu za ulazak u KFE 3. I onda, normalno, mi smo krenuli i sa našim... Tu nije mogao svako drugi da dobije to. Upravo tako, da. Jer ukupno 6 gradova su ušli u taj program. 10 godina, 600.000, da li ovako na lepe oči? Sada još teže je bilo ući u KFE 4. Ajmo o KFE 4. Još teže je bilo. Evo KFE. Koji je iznos, još teže je bilo ući, evo zašto. Zato što smo mi morali da ispoštujemo naš obavezu iz KFE 3 da bismo ušli u KFE 4. Da. To je bio uslov. Ne daju oni tek tako par. Tako da, apsolutno, je to, nije tako ni glatko, ni jednostavno je bilo, ušli smo u program u smislu kao da nas je neko čekao da mi iđemo, nego smo, znači, mi smo molili, a ne da su nas molili. I onda, znači, opravdali smo KFE 3, opravdali, i ušli u KFE 4. Znači, to je bio uslov, ako smo sposobni da uradimo energanu, da uradimo toplovode, a to smo dokazali i onda smo, znači, onda ušli u KFE 4. Na isti način kako ste mi objasnili KFE 3, sad mi objasnite KFE 4. Koji je iznos, šta će se raditi? Evo, vidite ovako. Mi smo, ako gledamo ovako, vizionarski uradili polovinu posla sa ovim što smo radili u KFE 3. Polovinu posla. Ostalo je da sada energana Senjak se u potpunosti uključuje u eksploataciju, a to samo može da se uradi sa gašenjem ostalih kotlarnica koje sada imamo. I zato smo mi isto morali da se kandidujemo i da lobiramo da uđemo u KFE 4, jer smo mi, kažem, samo polovinu posla završili. Ušli smo u KFE 4 i nama je odobrena suma od 1.650.000 evra. Dobro. Kredita. 1.650.000 evra kredita. Dobro. Uslovi? Uslovi su, da kažem, državni uslovi. Znači, još jednom, ovo nisu komercijalni krediti. To je mnogo važno da se nisu kaže. Komercijalni krediti. Bilo je nekih komentara, krediti, šta će nam i tako dalje. Zadužuju se. Da, upravo, to nisu. To su krediti pod državnim uslovima, najpovoljnim uslovima. To je, znači, 2% kamata na godišnjem nivou, a država Srbija preko 2% zbog fluktuacije na tržištu, tako deviznom, pokriva razliku u ceni, odnosno razliku u kamati, u razliku u ceni kamate. Dobro. I mi, znači, smo time zaštićeni. Na koji period ide? Period je 10 godina, 2,5 godine grejs period. Grejs, to ste te vas pitali. Isto, 2,5 godine grejs period. Dobro. I plus 10 godina. I mi sad sa tim učešćem mi bi praktično zaokružili jednu cjelinu gradske toplane i tehnološki i da, tehnički. Samo još malo vas pitam. 1.650.000. Ugovor potpisan kad? Ugovor je potpisan 30. aprila prošle godine. Da. Samo da overimo i to. Kad kreće, od kad imate obavezu, kad počinjete konkretno da radite, kad će se realizovati? Krenuće od momenta povlačenja sredstava. Znači,
Mi u ovom periodu... Ili oni daju odjednom ili vam daju sukcesivno? Sukcesivno kako se povlače, kako se kreće sa radovima. Znači, sada je pri Ministarstvu energetike u toku je odabir preko tendera normalno. Odabir, oni rade. Novac znači je kod njih, nemamo mi dodira sa tim novcem. Dobro, da. Znači da ne brinu ovi dušebrižnici. Da, dušebrižnici. Da će 1.650.000 se natovari kod tako, vas. Da, sigurno. Dobro. I očekujemo sada do kraja aprila da se ako ne bude nekih problema pri tenderu, ako ne bude, da se nama definiše koji zabran. Sad je vreme da radimo. Koji zabran za izvođača radova? Dobro. A koji je zabran za dobavljača za materijala, za cevi i ostalu prateću opremu. I onda bi to plane, pošto ima ukupno 18 plana koje su u programu KFE4, potpisali ugovor sa tim odabranim izvođačima radova i dobavljačem i onda, znači, nakon potpisivanja ugovora, a to bi trebalo po planu do kraja aprila da bude, se stiču uslovi da se krene sa radovima. To je njihov deo, sad meni interesuje. Kad sve to završi, tender prođe, znaju se ljudi, pare im legle tamo, šta će da se radi? Evo šta će da se radi. Radit će se 400 metara dužnih trasa od Topolovoda Senjak, gde je Pedagoška akademija. Dobro. Tu je ostavljen dalji priključak. Uh-huh. Od tog priključka do Bujci suda, znači to je dužni 400 metara. Gde će tići? To ide ulicom Danila Kiša, pored gimnazije. Aha. Onda ulazi u sud, u dvorište suda i onda preuzima sadašnju kotlarnicu sud i kotlarnicu Bujica. Da, to je ono što sam vas pitao. Znači, pazite, Bujica se rešava time. Bujica i sud, i kotlarnica sud. Dobro. One će se ugasiti i time ćemo još dva emitera definitivno eliminisati. Stiglo je dosta pitanja, samo da vas prekinem, dosta pitanja naših sugrađana, sad tu gde idete tom linijom? Tomice Popovića, pa izlazite na glavnu ulicu. Levo, desno, ima privatne kuće. Ostavljeni su priključci u projektu. To vas pitam. Ljude interesuju da li mogu da se priključa tu. O tome pod kojim uslovima ćemo u nekoj drugoj prilici. Dobro, dakle, jedan deo KFE... Samo da dodam, izvinjam se, da dodam samo upravo, to ste dobro pitali. Da. Kada se rade projekti, znači glavni mašinski projekat kada se radi, uvek znači se gleda razvojno. Tako jer je. Mi sada smo u situaciji kada nešto novo radimo u delu opreme, da ostavimo takav kapacitet koji će sadašnje korisnike da reši, da budu sigurni u snabdevanju, ali da se ostavi kapacitet za nove korisnike. Da. Jer mi moramo da se kasnije da fizičko proizvodnje, normalno da nove korisnike imamo i da toplana povećava fizičko ovim proizvodnje. Još jedno pitanje. Ova kompletna tehnologija rada ovih toplovata, jer to kasnije, kad Bože zdravlje prođe južni tok ovde, može odmah da se, da umesto mazuta da se koristi gas, a da ove cevi sve ovo vodove ovi da... Da, to je sve prilagođeno režimu rada. To je moj pit. I energana može da se transformiše, da radi na gas. Ona je sad spremna, ali znači nemamo energiju. Kad uključite, idemo korak po korak, peške, kad uključite Bujicu i sud, koji još dodatni kapacitet koristite kod energana? Hoću da steknu utisak Piroćanci da je to na procentu tom, da kod nje još ima mesta. Razumete? Pa evo sad šta se dalje radi, znači tu nije kraj tome. Tako je, da. Drugi toplovod koji je, mogu da kažem, apsolutno i po vrednosti i po dužini i po kapacitetima cevi je toplovod od energane Senjak do sadašnje kotlarnice centrala. Pazite. Mi imamo... Vi ste preko Nišave to da preskočite. Preko Nišave, sada pazite. To je mnogo važno, da. Ja... Jer to KFE 4. Samo da to je KFE 4. Znači, bravo. Ja ne govorim o tome šta bismo želeli. Ovo je priča šta ćemo raditi. Ovo je projekat šta ćemo raditi, a ne da maštamo šta bismo želeli u Pirotu. Ajde, Pazarci će biti namireni. Da. Vidite ovako. Kako zove Češer, da, sud i Bujica, da, a ovaj kraj ovde? ATP ostaje. ATP nije u programu KFE 4, on ostaje. Dobro. Poslije ćemo reći šta se planira. Uh-huh.
ali ja da govorim o ovome šta ćemo sad uraditi. Dobro, ajmo preko Niša, idemo preko, u centralu. Znači, od Energane Senjak. Idemo i onda pored Željezničkog mosta, znači preko Nišove prelazimo. Dobro. Tu će se uraditi novi drumski most, znači da. Ispod tog mosta prolaze naše idu cevi. Cevi, da. I onda se dolazi do, to je nova, potpuno nova trasa, ulazi se tamo posle u tak, pored Kejas ide, ulazi se u Takovsku ulicu do sadašnjeg čvorišta, do sadašnjeg čvorišta gde sada imamo postojeći toplovod. To je dužina negde 1800 metara do tog čvorišta. Spojit ćete se sa tim postojećim. Da. I to bi se radilo, taj novi deo bi se u ovoj godini radio. I drugo, on može da se radi i u septembru i kada krene grejna sezona, zato što on će biti u funkciji. Jasne. Znači, nije vezan za početak grejne sezone. Da. A u narednoj godini, znači 2014. Od čvorišta se ide sa zamenom postojeće trase. Uzeli ste mi pitanje, šta sa tim starim cevovodima? Zamena, znači se vrši... Kad se završi grejna sezona. Dolazi se do same kotlarnice centrala. Sa novim cevima. Sa novim cevima. I normalno svi ti priključci koji sada obslužuju zgrade i sadašnja kotlarnica centrala se takođe gasi. Koje je to kilometraža? To je još nekih možda 400 metara ne, ne, ukupno, trase. Od Energane do... 1750 je samo nova trasa i znači nekih 400 metara, znači 20. Oko 2 km, da. 2100, 2 km, što mogu da, što je u stvari možda zaključak, da mi i lokalna samouprava ozbiljno gledamo na sve ovo i mi želimo nešto što nam je možda to sada neka želja, nego moramo to da uradimo da bismo stvorili potpuno novu opremu za rad toplane. Dakle, potpuno novu opremu. Gasimo sud, gasimo to, bujicu i gasimo centralu. Šta ostaje? Ostaje samo korisnici koji su ATP. Pod kotlarnicom ATP. E sad ovako ja gledam prostorno Pirot, stižete do centrale. A šta onaj deo tamo od Tijabare pa dalje? Na koji način? Govorimo o privatnim. Vidite ovako. Pretpostavljam da će Piroćanci svi kad stigne gas hteti da pređu na to. Struja skupa, ne znam, drvo skupo i tako dalje. Da. Jeste, hoćete li biti u prilici da vodite... Vidite ovako, još jedna stvar, samo da kažem. Sad pitam umesto Tijabaraca. Mi upravo tako i treba normalno da se sigurno. Zna. Ovo je javan posao i javni servis u smislu sigurno. Usluge grejanja. Znači, svi korisnici koji su, znači, misli se na Staro Tigrovo naselje, ostavljeni su priključci, jer, kažem, uvek gledamo i postojeće da korisnike da... Pa i vama ide u korist da imate što više korisnika. Upravo tako, da povećamo fizičko proizvodnje. A još jednu stvar da samo kažem. Doći će vreme, mi smo sada na ovoj radionici, imali smo prošle nedelje u Beogradu radionicu pod okriljem KFA 4, dobro. Pa smo imali ljudi iz Nemačke koji su zaduženi za program KFA 4 i onda imaju između ostalog ljude koji njihovo iskustva recimo u Mannheimu u Nemačkoj, to je jedan, znate, industrijski centar i privredni, govore o njihovim iskustvima u tome ko kakav energent koristi kod njih. Dobro. I evo ja ću vam reći. Kažete, da, to je interesantno. 60% u Nemačkoj, odnosno ako govorimo o Mannheimu, 60% građana koristi praktično daljinsko grejanje. Da. Znači usluge toplane. Naravno, da. Još ako je na gas. A gas koristi 20 do 25% korisnika. Mm-hmm. Gas. Znači oni mogu direktno da dobro. Koriste u svojim objektima. A struju koriste svega 3 do 4%. Fantastic. Bilo je pitanje zašto 3 do 4% koriste struju kao za grejanje. Odgovor je bio, kod nas u Nemačkoj struje izuzetno skupa. Da. Ja, nikad se ne zna ja, za koliko mislim, dana koliko ja, će biti ja struja. Mislim, ja samo ne želim da prejudiciram, ali gledajući kakav je odnos u strukturi grejanja, mislim da daljinsko grejanje ipak će dobiti, dobit će bez obzira na krizu i na ovaj standard. U ostalom i ova kriza standard sigurno da će se menjati i popraviti, jer
jednostavno nikad ništa nije zacementirano pa da se kaže tu smo gde smo i ovaj, nema izlaza. Kad vas slušam, ja mislim na sebe. Ja sam jutro su pola šest, morao da siđem dole, da čistim pepeo, da ložim vatru, da se pogađam, da nađem 25.000 dinara ili 30 da kupim ogrev, a ovo su ipak uslovi drugačije. Tako da i sa te strane ovakvi kao ja ima dosta u Pirotu ili mnogo u Pirotu, pogotovo u tim privatnim kućama, još kad stigne gas, kad se rasprostre ova mreža, hoće biti pravo bogatstvo za Piroćance. Ja na takav način upravo zato slušam vas i tako razmišljam. Tako ulaganje upravo razvijeno gledamo, a ne da to bude... E sada, što se tiče pitanja za stanovnik u Tijabari. Aha. Znači, toplovod koji dolazi do sadašnje, koji će doći zapravo do sadašnje kotlarice centrala, on ima priključke za dalje mrežno povezivanje, znači prema pijaci, prema jednostavno, jer gledajte, mi smo imali situaciju zatečenu. Ako su dve zgrade potražile grenje, toliko je uređeno i sad kad se neka nova uradi, kaže se, nema za vas, kaže, nismo to predvidjeli. Tako je. E, da. Na takvim greškama mi ne možemo to da ponavljamo, da kažem. Da. Ovo je priča o KFL 4. Na takav način, jer smo je završili pa, tehnički. Ja bih samo dodao još jednu stvar u vezi KF4. I poslije prelazim na kalorimetru. To mi je posljednja tema. Upravo, gledajte ovako. KF4, dakle, ponavljamo, sud, bujica, centrala. Da. Vidite ovako, što se tiče, pitali ste i za ATP. Aha. Pazite. A projektom sadašnjim... A šta s tim kopali tu? Tu su išli, se menjali cevi samo... To je produžetak magistralnog toplovoda koji je došao do praktično do objekta vrtića Čekova Zmaj. Aha, da. Onda za zgradu koja se sad uradila, pošto je praktično ona inicirala potrebu za grenje, ali taj toplovod je urađen tako da, znači, možemo da veoma lako vrtić da priključimo, jer oni sada koriste lako lužilje koje je izuzetno skupo. I drugo, taj krak apsolutno je blindiran da se nekada spoji sa... Kad ste već kopali i to ste uradili. Upravo tako, da se spoji od tog kraka pa do zgrade bujice i suda. Aha. Ostaje nekih 800 metara da se, znači, i ATP poveže na energanu Senjak. Biće još nekih 800 metara, ali vidite ovako. Ovo sve što govorimo košta, ne košta to u hiljadama evra, nego u milionima evra košta. Tako je. I moram da kažem, apsolutno treba imati mnogo i hrabrosti, i sigurnosti, i odgovornosti, i toplane i lokalne samouprave, jer bez toga ne bi bilo, i poverenje koje nam daje ministarstvo i finansija i energetike, i vlada nam je dala poverenje, jer mi smo praktično u vladi potpisali ugovore. Malo je gradova to dobilo. E, zato su te posjete sada što dolaze da vide energanu Senjak, šta smo mi uradili, a ne da se ide, da mi idemo, ne znam, tamo još u neke druge gradove da to gledamo. Ja recimo veoma često otvaram ovaj prozor jer mi toplo ovde. Ima neki koji dogrevaju, jer nema kriterijuma istih, neko kaže kod mene je 15, ja kažem ovde kod mene 25 i tako dalje. Dakle, kalorimetri će rešiti problem. E, vidite. Podavno smo počeli tu priču o njima, jer smo došli do praga. Evo, upravo možda to i zadnja tema o kojoj možemo tema, za ovu emisiju. Da. Normalno. Mi sada imamo seriju tih radionica, bilo tehničkog tipa, bilo ekonomsko-finansijskog tipa, gde je nama, pre svega, zakonom o energetici, a sada je i ministarka energetike, odnosno ministarstvo energetike, definitivno nama naložilo učesnicima programa KFE4. Znači, učesnicima programa KFE4, dobro, da već od 1. oktobra ove godine, odnosno za narednu grejnu sezonu, moramo da pređemo na obračun, na merenje, obračun i naplatu po utrošku, odnosno po kilovat sat. Sad mi ovako detaljno, narodski, kako se to kaže, objasnite sledeće.
Kako će to da izgleda? Gde će da budu postavljeni ti kalorimetri? Mi imamo strujomere, je li to po tom principu ili nije? Ili je to negde stavljeno u kotarnici? Kako će to da izgleda praktično? I ko će da kupuje te kalorimetre? Evo, bilo je ovih dana kad su čuli, dolazite, pitaju, je li mi treba finansiramo, ili će to toplana, je li to pojedinačno za svaki stan, ili je to negde? Kako funkcioniše to? Pa evo ovako. Pitam kao laik koji nema upravo pojma o tome. I mi smo upravo zato i zato i nas zovu na te radionice, da i nas edukuju. Mala digresija, Zoran Nikolić, juče smo razgovarali, KFE je bogatstvo i što se tiče para, ali i učenja. Vi ste kroz ovo naučili mnogo toga što cela Evropa zna, a sad su prenosili i vama znanje, tako da i vi i vaši saradnici ste na tim radionicama čuli i videli mnogo toga što je bogatstvo, znanje je najjače od svega. Reci mi kako će funkcionisati u kalorimetru. Pa evo kako će funkcionisati. Toplane su obavezi da ugrade, da imaju, ako nemaju, da ugrade kalorimetre u postanicama. U svim postanicama, normalno koje su tehnički kako ispravne. Kako to izgleda? Ste videli to kako izgleda? To je jednostavno poput ovog veličine displeja ima, znači to je jedan elektronski aparat koji vrši očitavanje na displeju, se očitava potrošnje. I to stavi u... To stoji na postanici. Dobro. I ona meri, ne znam, protok, ulazni, povratni, dobro, temperaturu vode i onda izbaci broj kilovat sati. Koji se preda zgradi. Dobro. Koji se preda zgradi. Mi imamo 99% zgrada koje jednostavno moraju da imaju grejanje, ili će zgrada imati ili neće. Znači jednostavno svima prolaze cevi kroz dnevnu sobu, kroz trpezariju i tako dalje, i nemaju pojedinačne temerne instrumente. Eto. Nemaju. Mi smo u obavezi da od 1. oktobra krenemo sa očitavanjem, obračunom i naplatom po isporučenoj toplotnoj energiji, dakle, po kilovat satu. A gde čitate? Čitamo na postanici. Da. Za celu zgradu. E sada, to što se isporuči, finanski gledano, podelit ćemo po nekom kriterijumu. Ako bi stanari imali kalorimetre, ako bi imali kalorimetre, onda bi normalno svako znao. Podelit ćemo po metru kvadratnom. Aha, ovo je prva faza koliko. Ali gledajte ovako. Da? Za nas, za toplane, je bitno da mi znamo koliko smo predali kilovat sati toplotne energije, jer sada jednostavno ne da ne znamo, nego ne fakturišemo po tome. Da li smo isporučili, ne znam, po temperaturi toliko ili veliko, to mi sada nemamo. Čekajte, samo polako. Evo, ima jedno fino pitanje stiglo. Dakle, kalorimetar stavite u dole u postanicu. Da, i pratimo. I on važi za sve zgrade koje napajate. Ne, samo za tu zgradu. Za tu zgradu. Da. A ako kod pere na četvrtom spratu nije temperatura dobra? Odnosno, on smatra da nije potrošio toliko koliko mu je stigao račun. Evo šta piše slušatelj. U opštinskoj odluci stoji da toplana treba da plati kalorimetre, a ne potrošača. Vidite ovako. Da li će svaki stan imati svoj kalorimetar, odnosno nešto kao strujomer? Svaki stan će imati... Pa dođe vaš čovjek... Delitelj toplote, pazite ovako. U starim zgradama radi se o deliteljima toplote. Znači, na svakom radijatoru se postavi isto aparat koji očitava i na bazi toga će stan od stan da se razlikuje. Ko kupuje to? To praktično... To treba mnogo, znači puta stanova, to je veliki broj tih... Pazite, radi se o unutrašnjoj instalaciji i to treba da kupi korisnik. Znači, korisnik. Taj unutrašnji instrument... A na postanici to kupuje toplan. Da. To je otprilike nešto što, pretpostavljam, nije bog zna kako skupo, koliko što košta ta investicija. Vidite ovako, imamo ovako, to će biti jedna od posebnih tema kada sada mi krenemo... Ja sam rekao prošli put. Jel još niste spremni za odgovor na ovo pitanje? Nisam spreman, evo dobre. Zašto. Mi ćemo, evo zašto nisam spreman. Evo zašto nisam spreman, odnosno ne mogu da kažem. Mi ćemo sada imati... Vi imate 3000 korisnika. Seriju, da Sve kažemo... Nikolić, molim? Samo imate 3000 korisnika. 3000 korisnika. Da, treba će 3000 tih malih čuda. Upravo, da kažem. Mi ćemo imati sada, počeo od sada, pa tokom celog tog perioda, maj, juni, juli, avgust, seriju emisija, odnosno pojavljivanja u edukativnom smislu u medijima. Dobro. E, onda ćemo, znači, temu po temu razjasniti, tako da apsolutno
Ne, i nisam spreman i nije ni nemate mjesto da sve podatke o tome. To će biti posebne teme samo na tu temu. Dobro. Što je normalno interesantno i za nas kao to planu i za naše korisnike. A ti kalorimetri jesu neka investicija veća za što se vas tiče? Jer to ide u cenu ovoga što daje KFE ili će to pa, vi morati dodati? Moram da vam kažem, mi smo već više od polovine posla završili. Mi imamo 55 postanica već su ugrađeni kao kalorimetri i pratimo. Uh-huh. Pratimo interno. Da. Treba još 15 tokom ovog leta da ugradimo od tih kalorimetra na postanici. Uh-huh. Zato što tu su tehničke mogućnosti i može se uraditi. Dobro. A sa time mi praktično smo investirali iz programa KFE 3, to je u okviru programa KFE 3, jer gledajte, KFE 3 program i KFE 4 za cilj ima energetsku efikasnost. Znači, finale je energetska uštedi, efikasnost. Ovo sad što pričamo. Upravo tako. Da. I sada, bit će dvosmerno. Sada nije tako. Znači, bit ćemo i mi zainteresovani da štedimo, a i naš korisnik da štedi. Da, koliko mu dođe, kada dvosmerno ide, onda će apsolutno na drugim osnovama da bude. Da. A vidite ovako, izvori energije su, da kažem, mi imamo, koristimo neobnovljive izvore energije, da, uključujući i mazut. I sada, potražnja je sve veća, cena je sve veća, na to ne možemo da utičemo. Da. Ni mi, ni korisnici. Prema tome, kroz vid kontrole potrošnje, proizvodnje potrošnje toplotne energije, će moći. I to je odgovor na ono pitanje kako ćemo ono vratiti, onaj mazut i tako dalje. Uh-huh. Vratit ćemo, znači, kroz jedan nov sistem i zato moramo i to plane da se promene, a i naši korisnici u shvatanju da jednostavno ovako po ovom starom sistemu proizvodnje isporuke toplotne energije je to neodrživo. Kako rekao ste da se zove ovo što će biti u stanovima? Delitelji toplote. Delitelji toplote. Da, to su isto elektronski mali... To neko proizvodi u Srbiji ili ćete morati da se uvozi? Moram da kažem da su uglavnom to strani proizvodjači. Ima već nekoliko koji su spremni da održe sastanke, prezentacije za korisnike. Čekat ćemo vam za to, pa upravo, ćemo to da kažem. To će biti tokom letnjeg perioda. Dobro. Gospodine Nikoliću, išli smo korak po korak i boga mi baš onako, ja se nadam da su korisnici usluga, ako su želili da prate sve ovo, sad im je potpuno jasno sve i kako poslujete i šta planirate. Ja ću vam se naravno zahvaliti, ne znam, niste imali vremena kafu popijete, ohladila se možda. Ja ću vam se zahvaliti za ovaj razgovor. Mislim da je ispunio cilj, kompletnu svrhu. Mi vas zovemo veoma često i vas i Radomira Mančića, tako da smo potpuno u toku. Pitamo ima li goriva, nema goriva, gde radite i tako dalje. Sve, ali ako su stanovi hladni, onda to nije u redu. Mnogo hvala za gostovanje. Želim da KFE 4 sad kad stignu sve ovo, da uspete i da tako kažem, Pirot bude protkan tom mrežom i da i oni koji žive u privatnim kućama, mislim i na sebe, mogu konačno da mirnije čekaju zimu. Evo vam ruka. Hvala vam lepo za razgovor, hvala za dobru saradnju i nadam se da ćemo nastaviti ovako. Hvala i vama. Dragi slušalci, dragi gledalci našeg portala, posetioci našeg portala Plus Online, bio je ovo Radovan Nikolić, direktor javnog preduzeća Toplana. Juče je bio Zoran Nikolić, direktor javnog preduzeća Vodovod i kanalizacija. Pre neki dan Nadavžner i Babantolić iz Komunalca. Mi ćemo nastaviti dalje. Uskoro će ovih dana biti ovde i Miško Mančić, direktor direkcije. Zvaćemo Nešu Đorđevića, direktora sportskog centra. Imamo najavu da će naredne nedelje možda doći gospodin Đenadić, novi direktor korporacije Tigar, što takođe može bude interesantno. A kada već govorimo o tome, da vam kažem da će danas u 13 časova predsednik opštine Vlan Vasić zvanično obići Ahamura 1. maj. Gospodin Nikolić, hvala za gostovanje. Vidite kako je brzo prošlo vreme. Vi ste me pitali sat vremena, razgovarali smo sat i 20, za čas je prošlo vreme. Hvala vam puno. Hvala i vama.